Ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video i kao što vidite po naslovu, danas biram outfit za svoj rođendan. Ja jedva čekam svoj rođendan, mislim naravno ko se još ne raduje svom rođendanu. Uglavnom, danas biramo outfit za moj rođendan i ja se nadam da ću ja brzo da ga izaberem, pošto bukvalno znate koliko sam neodlučna i nadam se da ću brzo nešto naći i mislim, vi više znate da sam ja uglavnom više sportski tip i da ne gotivim haljinice ili suknje i tako nešto, ali nemam pojma šta ću danas da nađem i nemam pojma da li ću uopšte da kupim neku haljinu ili nešto više sportski. Bukvalno nemam pojma, da, nadam se da će vreme biti lepo pošto slavim rođendan na otvorenom. Neću da dužim više, idemo sada u kupovinu. I evo, stigli smo ovde do jednog butika. Prvo da vam kažem, meni deluje da ovde ima baš lepih stvarčica i ja se nadam da ću ja ovde da izaberem pravu kombinaciju, to jest da ću da nađem nešto što da obučem za rođendan, a da ne moram da idem dalje u druge butike i da tražim dalje. Tako da, sad idemo zajedno da isprobamo i da vidimo šta sve ovde ima. Moram da vam pokažem, meni je ova majica iskreno baš lepa, ali stalno kupujem tako neke bele majčice. Ja iskreno sad mislim da vi očekujete da ja obučem nešto elegantnije, ali ja se ipak uvek obučem više sportski, jer kao što već znate, ne volim toliko da nosim neke haljine i suknjice. Ali ova majica mi se sviđa, probat ćemo je, a da imam baš šta još ima. Ovo je isto lepa. Vidite koliko je ova majčica preslatka, iskreno sviđa mi se, ima ovu mašnicu i vidite ovaj lak za nokte od cirkona. Uzet ću nju da probam i videla sam ovde jednu roze, sad ću vam pokažem. Pogledajte, takođe jako je lepa. Sada nemam pojma šta bi mi išlo kao donji deo. Tako da to će najverovatnije biti neke pantalonice ili helamčice. Tako da idemo sada da vidimo šta ima od toga. I evo, ovde je sve od onih dijelova, iskreno, nemam pojma šta sad ovde ima svašta nešto. Sad ćemo da vidimo. Ovo su crne farmerčice. Ok, vidjet ćemo njih. Idemo dalje da vidimo šta još ima ovde. Jao, ljudi moji, ja imam, mislim, ja znam da ja ovo neću da sigurno obučem, zato što neću baš cveta mi ne idu za ovo, ali imam želju jako da probam ovo, da vidim kako će meni ovo da stoji, pošto je neki drugačiji fazon, drugačiji model. Vidite vi koliko su lepe ove sjajne helanke. Mislim da će se one sigurno slagati uz neku majčicu, tako da njih ću 100% dozvam da probam. Mislim da će ovo da probam prilike cijelu radnju, ali nemojte me držati za reč. Idemo dalje. Vidimo nešto, čekajte, evo su, vidite, ove mi se baš sviđaju, lepe su jako, tako da i to ću da probam. I mislim da je meni dovoljno da ja više ne gledam ovdje, dovoljno sam ja uzela stvari i sljedeće želim da vidim jesu haljinice ili tako nešto, iako to baš i ne gotivim da nosim, želim svakako da pogledam. Tako da prvo ću sve ovo da probam i da isprobam i da vam pokažem kombinaciju. Vi ćete naravno da pišete koja vam se najviše sviđa, tako da idemo sada da isprobamo, neću još da zadavim, idemo u slučajnicu. Evo je prva kombinacija, inače ja sam tek sad vidim, čekajte da se ogledam. Pa iskreno vam kažem, lepo je, sviđa mi se, ali pre bih ovo bukla na nečiji rođendan, ne za svoj. Vi također pišite u komentarima kako se vama sviđa, lepo je, ali idemo na sledeću kombinaciju. I evo je druga kombinacija, valjda je druga. Pišite u komentarima kako se vama sviđa, meni ovo je iskreno slatko, ali jeste ovo više sad malo elegantnije, ali nekako mi nije to baš pun pogodak za rođendan, tako da ne bih baš ovu kombinaciju i naravno ove patike mi se baš i ne slažu. Vi pišite u komentarima naravno kako se to vama čini, ali mama mi ipak kaže da je možda bolje da obučem neku haljinicu ili tako nešto, što ja inače baš i ne bih, ne znam, ne gotivim to. Kao što već znate, tako da idem da probam sada one šarene helanke koje mi se dopadu, naravno neću ih obući, ali mi je zanimljivo samo da ih probam. Pa onda vidim šta ima to od haljinica ili suknjica i onda da vidimo sve to zajedno. I
I evo je treća kombinacija koju sam čisto htjela da probam iz radoznalosti. Naravno, ne bih je nosila za rođendan, ali da pravda vam kažem, sviđaju mi se ove pantalonice. Zanimljive su, baš su slatke. I ima majčica ide uz njih, tako da vi pišete u komentarima kako se vama ovo čini. Ali publika iza kamere meni kaže da bi ja ipak trebala da obučem za rođendan neku haljinicu ili suknicu ili nešto što je ipak više elegantno. Tako da, sada ću da vidim u stvari koje haljinice ovdje imaju i da to isprobam, pa da vidimo kako mi to stoji i da li ću uopšte da uzmem haljinicu. Vidi, da te pitam, da li imaš možda neke haljinice koje bi pristajale meni? Evo, možeš ovdje da pogledaš, naravno s ove strane imamo i letnje haljinice, ali pretpostavljam da ne bi sada letnje. Okej, tako da ovdje možeš pogledati, ovdje su sve haljinice, imaju neke i trikotažne, tako da ih vodi, možeš samo da pogledaš. Hvala, sad ćemo da vidimo šta ovdje ima. Ljudi, ovdje ima toliko lepih haljinica, tražim ja sad ovdje neku za mene. Joj, vidite što je ova haljinica lepa, ali nekako mi se ova boja baš će nešto ne sviđa. Idemo dalje da vidimo, ne. I jao, vidite, isti model haljinice, ali druga boja. I ova boja mi se iskreno baš sviđa, ne znam koliko vi vidite na kameri dobro, tj. Kako se snima ova haljinica. Ali ovo je negdje neka pastelna ljubičasta, što je odlično, jer je meni omiljena boja ljubičasta. Kao što ceo svet zna, ne znam koliko sam to puta više rekla. Tako da ovu haljinicu ću sigurno da probam. A ovdje imamo još jednu, koju na nagovor mame ću da probam, ali verovatno neću uzeti, to jest ne znam ni kako će da mi stoji. Bukvalno nemam pojma, ali samo na nagovor nje ću da je probam. To jest lepa je haljinica, samo ne znam kako će da mi stoji. Tako da, te dve haljinice, a mogu da vidim što imamo od letnjih haljinica, možda je tu zapalo nešto što je stvarno lepo, tako da hajmo da vidimo. Da, ovdje su otprilike sve letnje haljine, ali pravo da vam kažem, kao što sam vam već rekla, vreme me baš neće poslužiti za moj rođendan, bit će malo hladnije, vremenska prognoza nije baš nešto najbolja, tako da od letnjih haljinica ništa, a ovdje vidim da imaju neke baš lepe majčice i vidim ovu belu. Vidite kako je lepa, ista je kao ova ovdje haljina, samo je majica, to je ova kao tunikica, nije haljinica. Tako da, mislim da bi ovo bilo odlično za one sjajne Helenke. I sada ću napravim sve to i sve ove haljinice i da vidim šta mi najbolje stoji. Naravno, vi ćete pisati u komentarima šta se vama najviše sviđa. Idemo ponovo u slačionicu. Evo je, ne znam. Kombinacija četvrta, peta, moram ovako da držim pošto mi je malo veće, čekajte ovako da uhvatim. Evo pogledajte, vidim i ja, iskreno vam kažem, meni se ovo baš nešto ne sviđa. Jeste lepa haljinica, ne stoji mi loše, veće je malo i veće malo ovaj kajiš. I definitivno ne imam svoje patike, tako da ovu haljinicu neću obući za rođendan. Naravno mi pišite kako se vama sviđa, a ja sad idem da obučem druge dve preostale kombinacije. I tadadam, evo je 5, 6, 7 ili 8 kombinacija, više ni ja ne znam. Pogledajte, iskreno da vam kažem, meni se ovo baš sviđa. I ukoliko mi se ona haljinica ne bude svidjela više od ovoga, ovo će definitivno biti ono što ću obući za moj rođendan. Naravno, vi ćete pišite u komentarima, to jest pišite sada, kako se vama sviđa ova kombinacija. I sad je ostala samo još ona haljina. Idem da je probam i da zajedno vidimo kako mi stoji. Woo! I da li ste spremni da vidite mene u haljini? I evo, pogledajte, iskreno, da vam kažete da budem iskrena, meni se ovo jako sviđa i ja ne znam da li ću uzmem ovu haljinu ili onaj prethodni kompletić, tj. Nije komplet, ja sam izabrala. Tako da, ja sad vama neću da kažem šta ću ja izaberem za svoj rođendan. Vi pišite u komentarima šta je vama lepše i da li se vama sviđa kako meni stoji ova haljina. Vi ćete saznati šta sam ja odabrala i šta sam ja odlučila da obučem za svoj rođendan na dan mog rođendana, odnosno ili u nedelju ili ne znam kada budem izbacila video sa svog rođendana. Tako da, vi ćete saznati šta sam ja obukla kada budete gledali video sa mog rođendana. U stvari možda budete saznali prije, ja ću naravno izbacivati na svoj story i slike, tako da svakako saznaćete, neću vam sada reći šta ću da izaberem. I pišite u komentarima kako se vam sviđa ova haljina, ne znam da sam to rekla već. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ukoliko vam se sviđa obavezno ga lajkujte,
komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Bekić Rađa. I moj rođendan je sutra. Sutra subota, ja bukvalno jedno čekam, vidim najverovatnije ili u nedelju ili utorak. I zapratite me na mom Instagram profilu Brkić Nađa, kao i na TikToku također sam Brkić Nađa. I majice, moja BFF, možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com. A mi se uskoro vidimo opet, volim vas, ćao!